Jer ono je bila socijalna država. Onoj državi i Ustavu su bili, bez obzira šta je bilo, ali je Ustavu pisalo da je to radnička država, koja štiti radnik, proletere. A u kapitalizmu piše da Ustavu da je kapital zaštićen. Točka, nema više objašnjenja. Razumete šta vam hoću reći? Oni su nama davali lovu da se igramo s tim stvari. A vani ne možete to praviti. Ako hoćete to praviti, morate iz vlastitog džepa platiti. To je ta razlika. I ljudi su bili slobodniji. Ja kad pričam, meni ne vjeruju, ja sam bio slobodniji u reklamnom filmu u onoj Jugoslaviji nego danas u Njemačkoj. Sole vam pamet, kad imaju lovu, dođe, vidite, nema pojma. Ja svakog pitam koliko ste vi napravili filmova da tako pričate, a nije moj posao. Ja završim animaciju, oni dođu iz agencije, kaže dobro, ali onaj moj, žao mi ga koji meni da posao, producent, on popijemo kavu, kaže, ostani malo. Ja ostanem i slušam kako oni o tonu razgovaraju. Onda ja pitam ovoga, on njemu soli pamet, ovaj je ipak producent, nije ni on Bog zna šta. Ali onda ja njega pitam bezobrazno, ovaj me uvijek nogom lupa pod stolom, ja ne mogu izdržati da ne pitam. Ja pitam, koliko ste vi filmova u životu napravili? Ovoga, koji govori kakav ton treba da... Kaže, nijedan, ja sam art direktor, pa reko, to niš ne znači.